krompiriće na poseban način. Za ovaj recept vam je potrebno oko 1,5 kg krompira. I u ovom receptu ćemo koristiti postne namirnice, to je majonez, margarin i postni sir. Trebaće nam malo belog luka, onda susam, čili sos, kečap, mešani začini i sol. Sada ćemo da sečemo krompir popreko, ali ne do kraja. Prvo što ćemo da uradimo, premazat ćemo krompir sa margarinom koji je posoljen. Onda ćemo da preko da stavimo susam i mešane začine i to ćemo da zapečemo otprilike pola sata na 220 stepeni. Krompir je skoro gotov, još nam samo preostaje da ga prelijemo sa ovom smesom. Ovde je majonez, čili sos, kečap i sir, postni sir. Ovo će sada da ide na 10 minuta još da se zapeče. I najzad, krompirići su spremni. Ako vam se svidio ovaj recept, lajkujte, zapratite nas. I vidimo se sledeći put. Prijatno!